Poruka je da ne treba da postoji bojazan od neposrednog rada u školi. Kažem, nažalost imamo to iskustvo. Prošle godine, evo, ja kao predsednik aktiva srednje škole mogu da kažem da ne postoji, da, koliko ja znam, nije bio ni jedan slučaj prenošenja zaraze virusom u samoj školi, između učenika ili između zaposlenih, znači nastavnik učenik. Tako da prošle cijela godina, koliko ja znam za srednje škole, ne postoji ni jedan takav prijavljen slučaj. To su bili pozitivni učenici i profesori, uglavnom je to, ne uglavnom, to sve su to slučajevi koje je virus prenešen van škole. Znači u školi stvarno smo poštovali sve mere, dobili smo naravno toga i pohvalu od ministra prosvete, da smo svi poštovali mere, da je raspored časa bio prilagođen, da su raspored kabinete bio prilagođen, distanca, mere zaštite itd. Tako da to je neka prva poruka, da ne treba po meni da postoji bojazan od neposrednog rada u školi. Mi ćemo i ove godine poštovati sve te mere, počeo od samog ulaska u školu, od dezobarijera, od dezinfekcije ruku, maske u školi. Tu smo dobili baš precizno sad uputstva detaljna, ko i kada treba da nosi masku. Novina je to što sada postoje neke manje ograničenja za osobe, za nastavni kadar, odnosno za odeljenje gde postoji veći broj vakcinisane dece, ali o tom kasnije. Tako da, kažem, ne bi trebalo da bude po tom pitanju problem ove godine. To je neka prva poruka. Druga poruka je da postoji izmena u načinu rada konkretno za srednje škole. Mi smo prošle godine, sada će biti tri modela, što je glavna novina, da kažem, ili osnovna. Znači, prvi model je neposredni rad u školi, znači to je normalna nastava bez ikakvih ograničenja i tako bi trebalo da krene školska godina od 1. septembra, časovi 45 minuta, naravno distancu ćemo svi da poštujemo, koja je malo veća nego kada pređe se u neku drugu zonu. Znači to je prvi model nastave i o njemu ne bih da pričam, skroz normalna nastava i časovi 45 minuta, što je razlika u odnosu na prošlu godinu. Drugi model nastave je kombinovani model nastave, gde je nešto slično u odnosu na prošlu godinu, s tim da ove godine u srednjim školama bi deca svakog drugog dana išla u školu, znači jedna nedelja, ponedeljak, sreda, petak, a druga grupa utorak, četvrtak, naredno obrnuto, za razliku od prethodne godine gde se na nedeljnom nivou menjale grupe. I kaže, taj kombinovani model je sličan u odnosu na prošlu godinu, osim te izmjene kada su dan i nedelje u pitanju, i časovi su i tu 45 minuta, što je vrlo bitno. I treći model nastave je online nastava, kada ne daj Bože, ili kada ne daj Bože dođe do toga da postoji na osnovu ovih indikatora i pokazatelja, kada opština uđe u tu crvenu zonu, onda se prelazi na online nastavu i to je na teritoriji celog grada. Osim toga, postoji mogućnost da se i posebno za svaku u ovoj školu donese neka odluka o modelu nastave, zavisno od broja zaraženih učenika u odeljenju, u smeni i u školu.